Jedna vez, kad nema ko da odreaguje da... Ali moguće je to normalno, da ovo nije normalno. Pa pusti me da kažem i ti spravi blesav, nemoj da mi ti pravdaš, ne pričam tebi bre. Dobro, okej. A ti stvarno nisi normalan. Kad oni postaju... Postali su policajci, Ovaj tvoj muž Žistana napaje čoveka hilti bušilicom Pa što je nije to baš prethodno tako. neovlašćeno prodao u njegov stan. Ma čuti čoveče kad ja govorim. Pa nije on uvek takav bio, gospodine. A otkad je takav? Pa ne znam, možda je to te droge. Ovo je cijela Srbija švrče kokain, samo Jaca Luka Starkoman. Za sad vidim da si sumnjiv. Sumnjiv kao penal na ivici šestiterca. To je, uopšte nije najbolja rečenica. Već si jednom uhvaćen sa dilerima na pijaci. Ima veze sa drogom, znaš, sa narkomanijom, sa kokainom. A sad radiš u kockarnici. Pa si ti kockaš, ubio te gospoda, te ne Ove, ubije. kako ti možda ti znaš šta pričaš? Jesam ti rekao da ćutiš? Lošarčino jedna. Pobesno si od maste hrane i lepoga života. Možeš da ga vodiš. I pripaziti malo na njega, na prilično je lošem glasu. Ne brinite, gospodine, ja ću njega da metem na poslu Ovo supu. strašno, Ne treba njemu Požarevac. Kod mene će da mu bude kao u Sing Singu. Ajde, kockaru. Volim i da kocku. Kuku!